A dedi i baba su blizanci. Ja da se pitam, ja bih proterao autobus ovde. Iskopaće tebe bili, ja da ti kažem. E, to su samo neke od replika iz filmova našeg kultnog dramatičara, reditelja i scenariste Dušana Kovačevića, koji se posle 18 godina vraća publici sa novim filmom Nije loše biti čovek. Predviđa li se već sada da će taj film zauzeti mesto na listi najboljih Kovačevićevih filmova? To ćemo da pitamo našu Milanu Frgić, koja se, odnosno Enu Popov, koja se na, vidim. Ona mene ne vidi, da. Ena, hoće li uspeti ovaj film da se nađe na listi? Ja vas čujem, tako je. Najboljih, da. Pa, ako to mene pitaš, ja bih volela, ali ja ću da pitam našu dragu sagovornicu Jelenu Galetin Žakić, da nam ona kaže nešto više o tome. Dobro ste rekli, 18 godina pauze, Dušan Kovačević je napravio od svojih filmova, sećamo se naravno Profesionalca, Maratonci, Trče počasni krug i tako dalje. A sada ćemo da vidimo šta će da bude sa ovim filmom Nije loše biti čovek. Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro, dobrodošli u Arenu. Očekuje nas premijera ovog filma, ali tako? Tako je. Pa sutra, evo, sad sam htjela da kažem preksutra, ali već je počeo novi dan. Sutra ćemo, evo ovde baš gde mi stojimo, imati crveni tepih i veliki deo glumačke ekipe i deo autorske ekipe na njemu. Novosadska publika će pozdraviti aplauzom, dakle, deo ekipe ovog filma, koji zaista dugo čekamo, kao što ste i rekli. I mislim da će atmosfera biti, naravno, svečana, kao i uvek, ali vrlo zanimljiva s obzirom na brojnost ekipe koju ovde očekujemo. U 20:30 je premijera, još vrlo, vrlo malo ulaznica je ostalo, čak mislim i preporučila bih danas da ih obezbedite ukoliko želite sutra da obezbedite svoje mesto ovde i da zajedno uživamo zajedno sa njima. Kad pričamo o glumačkoj ekipi, tu su Vojin Ćetković i Gordan Kičić, koji čini ostatak glumačke ekipe. Tako je, okosnica priče je oko njih dvojice zapravo, to su glavni junaci ovog filma, ali velika ekipa onako fantastičnih imena, zajedno sa Hristinom Popović, Brankom Katić, Andrijom Miloševićem, Lena Kovačević, predivno peva u ovom filmu, Bajaga je radio muziku za ovaj film i sada sve ove ljude koje sam nabrojala ćemo dočekati sutra ovde, dakle oni će svi tu doći i Nenad Jezdić takođe je najavljen i njegov dolazak, tako da mislim da će ovo biti zaista jedna posebna premijera. Apsolutno, svi oni dolaze u Novi Sad, mi kao Novosađani smo srećni i jedva čekamo tu premijeru sutra. A ono što isto jedva čekamo i da pogledamo sam film, te ukoliko sam dobro informisana, sam film za temu ima reinkarnaciju, je li tako? Šta mislite, kako će biti prihvaćeno od strane naših gledalaca reinkarnacija kao tema? Mislim da smo Indiji, razumemo se. Da bi to bilo prihvaćeno, ali kako će naši ljudi reagovati na to? Iskreno, to je Duško Kovačević. To je nekako i stil i nešto na što smo navikli od njega i mislim da će naravno biti dobro prihvaćeno. Inače je bazirana ova priča na njegovoj priči Kumovi. Dakle, Vojin Ćetković u filmu igra glavnog lika koji, pa ajde da kažemo, je u potrazi, malte ne, za svojim kumom koji je nestao godinama pre pod nerazjašnjenim okolnostima. Gordan Kičić isto fantastično peva u ovom filmu. Da, on je inače poznat po tome da je vrlo muzikalan, ali čućete u originalu kako on zaista divno peva, zajedno i sa Lenom Kovačević. Uglavnom, da, jeste negde jedna od tema i reinkarnacija, ali puno paranormalnih scena i nekih stvari koje su zaista svojstvene Dušanu Kovačeviću. Mislim da će publika zaista oberučke prihvatiti s obzirom na to koliko dugo čekamo njegovo novo ostvarenje. Ja sam uverena u to. Čekamo sutra tu premijeru i čekamo film i radujemo se tome. Kažem, opet smo kao Novosađani ponosni što će svi ti glumci biti deo ovog spektakla sutra ovde. Ono što me još zanima je šta možemo očekivati u narednim danima u Cineplex bioskopima? Ima mnogo toga i zaista mnogo se trudimo i radimo da napravimo neke događaje i da bioskop ne bude samo puko gledanje filma, nego i uživanje u nekim dodatnim sadržajima i tako će biti i u narednom periodu, posebno za ove velike naslove koji nam stižu. Već 16. decembra stiže Spider-Man, film koji, pa ako ne film godine,
ma, sigurno film godine kada je u pitanju inostrano tržište, od kojeg se zaista mnogo očekuje i mi od njega mnogo očekujemo i napravit ćemo neke zanimljive aktivacije povodom istog. Zatim Matrix koji je takođe, sve karte su već u prodaji, to odmah da naglasim, pošto je veliko interesovanje za tako velike naslove, onda pustimo ranije karte u prodaju. Lepa mesta da biste nabavili morate požuriti, jer je važno i da napomenem da je i dalje kapacitet ograničen u svakoj sali, dakle pridržavamo se svih mera i dalje koje važe trenutno za bioskope kao instituciju. Tako da mislim da nam baš predstoji mnogo toga. Gucci-evi za koje smo napravili fantastičan događaj u oba bioskopa, su i dalje tu i mislim da je to takođe poguralo ljude da ga pogledaju s obzirom na taj otmeni i lep događaj kakav smo priredili Novosađanima za premijeru, a tako će slično onda biti i za Spider-mana, i za Matrix, i za još mnoge naslove koje nas očekuju. Divno, lepo je to što radite i za naš grad i za naše sugrađane. A još mi evo kažite za sam kraj, da li ste možda planirali da novu godinu provedete u bioskopu, odnosno da napravite neki događaj ovde, 31. Moram vas razočarati, to nam je jedini neradni dan u godini. Radimo tokom svih praznika i Uskrsa i Božića i Badnje večeri i tako dalje. Jedini neradan dan, moramo i mi malo da se odmorimo, je 31. decembar. Međutim, ono što će prethoditi 31. decembru svake godine, mališani su već navikli, a i roditelji naravno, da se družimo sa Deda Mrazom, da imamo brojne kreativne radionice ovde blizu gde se nalazimo sada. Pravimo ukrase novogodišnje, zaista bude divno i praznično, jelka ogromna će za koji dan već da bude ovde u holu, tako da, eto, očekuju nas lepi praznični dan i praznična atmosfera pre nove godine. Dobro, Jelena, onda vam želimo da se lepo odmorite tog 31. tog jednog dana, da, vašeg neradnog u godini. Hvala vam mnogo na razgovoru i evo, dragi gledalci, čuli ste, sutra premijera, a ukoliko želite informacije za filmove koji će se emitovati ostalim danima, možete na sajt ili ovde da dođete direktno u bioskop, informišete se i kao što je Jelena rekla, kupite na vreme karte.